Ne znam za vas, ali ja naprosto obožavam eksperimente sa hidroponikom, odnosno uzgoj u vodi. Ovdje imam neku blitvu i očigledno još nisam uspeo da nađem pravi rastvor. Ovo je neki rastvor veštaka rastvorljivog u vodi kojeg sam prvenstveno koristio. Evo, da vidite o čemu se tu radi. Znači, pogledajte to divno korenje. Unutra je samo vodeni rastvor, a sada ćemo da napravimo jedan mali eksperiment. Jo, kako je lepo ovo korenje. Pošto je očigledno potrebno dodati malo tečnosti, sad ću staviti samo lišće koprive. Kažu da biljke vole koprivu. Hajde da vidimo. Znači, šta se desilo ovde, praktično je biljka posejana u zemlji, koja je gore suva, potpuno vidite, nema nikakvih korova, ničega, sve je pocrkalo. A sama biljka je kroz otvore koje sam napravio u posudi razvila fantastičan koren, ovo je predivno. E sad će možda malo da se guši, bolje da malo vode, da mu ne bude previše vode, da se ne uguši koren, bojim se. Hajde da ga odlijemo, pošto nemam baš iskustva sa ovom metodom. Ovo se zove kratki metoda, hidroponična, gde se samo u vodu ostavi bez ikakvih mehurića. I eto, to je to. Eksperiment, nastavljamo.